Moja gošća ovoga jutra je Aleksandra Vukov, pulmolog i alergolog. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala na pozivu. Pre svega, često pitanje mnogih roditelja je kako razlikovati alergiju od prehlada, jer doktorka, poprilično su slični simptomi, dakle, tu su prisutni uvek da grebe grlo, da je dete jednostavno kašlje ili mu curi iz nosa, što je, složit ćete se, i kod običnih prehlada. Jeste. I na početku to zaista negde ne možemo razlikovati. Upravo ti simptomi, znači kijanje, svrab u nosu, grebanje u grlu, nekad svrab u očima, curenje bistre sekrecije iz nosa. To su simptomi i prehlade i alergije. Razlika je u tome što kod prehlada, naravno, to obično traje nekoliko dana, nekad praćeno nekom ima laksalošću i blagom temperaturom ili naravno i visokom temperaturom, toga kod alergija nema. I kod alergija, naravno, to su simptomi koji traju malo duže. I obično roditelji primete ili da to traje 2, 3, 4 nedelje ili dođu sa rečenicom, kažu i prošle godine, evo sad imamo simptome takve i takve, ali i prošle godine u ovo vreme se to dešavalo. Svakako nama, da kažem, po nekim preporukama, kada nešto traje duže od 4 nedelje, znači ako dete ima neke, naravno odnosi se na odrasle osobe, kada neko ima simptome koji traju duže od 4 nedelje, to je nama znak da je potrebno da pristupimo nekom ispitivanju. Malo čas kada smo razgovarale pre nego što su se uključile kamere, rekli ste mi jedan podatak koji je evo i meni bio nepoznat, odnosno nisam naišla na njega dok sam se spremala za razgovor sa vama, a to je da alergije kod dece mogu da krenu već od prve godine. Jeste. Nažalost, deca se sada mogu roditi sa alergijom. Znači, prosto mogu prilikom na rođenju, još da su kod majke utrobi, dobiti alergiju i roditi se sa alergijom na hranu. Nakon toga kreće, znači, prvo je ta alergija na hranu, ona se prvo ispoljava, onda idu promene na koži. To je onaj ekcem čuveni koji se javlja u drugom, trećem, četvrtom mesecu života. Nakon toga kreću simptomi u nosu. To je negde druga, treća godina i kao zadnji stepenik tog nekog atopijskog marša, mi to zovemo, znači kada krenete od rođenja sa alergijom i ona napreduje kako vi starite, to je atopijski marš. Na kraju tog nekog, da kažem, puta je alergijska astma koja je, nažalost, svima nama vrlo dobro poznata i nešto s čim se mi svakodnevno srećemo i sve češće. I što možemo da kažemo? Koji su to glavni simptomi alergije? Na što roditelji najviše da obrate pažnju? Roditelji najviše treba da obrate pažnju na trajanje. Znači, to je ono što smo rekli, ipak to nešto treba da traje malo duže. Naravno, sada se zna da ako oba roditelja, negde alergije su nasledne, znači znamo da ako su oba roditelja atopičari, ako imaju neku alergijsku bolest, negde verovatnoća da njihovo dete to ispolje je 75%. Ako jedan roditelj ima alergiju, to je 50%, a ako nemaju, verovatnoća da njihovo dete ispolje alergiju, nažalost, 27%. Što znači da sada više nije garancija da ako majke i otac nemaju ništa, da im dete neće imati alergiju, ali dobro, znamo da je genetika, znači sledeći korak je bitno da obratimo pažnju na simptome, znači koliko dugo to nama traje, da li se javlja u određeno doba godine, evo sad kreće breza, znači mart, mesec, proleće, kada kreće polinacija, sada kreće prvo drveće i breza nam je, da kažem, tu najjači alergen, znači da primetimo, znači da to traje malo duže ili ne znam kada su u prirodi pa da dete počinje da kašlje, da se to dešava ili ne znam, na leto kada nam je ambrozija. Znači, prosto da obrate pažnju da su to simptomi koji traju malo duže i koji se javljaju, da kažem, u određeno doba godine, godinu ili dve za redom. I kako se, doktorka, postavlja dijagnoza kod dece? Kako se otkrivaju alergije, odnosno na što su mališani alergični? Ako pričamo o spoljnim alergenima, sada ovom što se dešava, da kažem, napolju, naravno alergotestovima. Znači, mi imamo, da kažem, alergotestove koje to roditelji već znaju, ono bockanje na koži koje mi zovemo prik, i to je, da kažem, informativno, prosto da nam kaže negde ima ili nema alergije, a za neko preciznije, da kažem, ispitivanje, rade se antitela, nivo antitela iz krvi, i to je nama, da kažem, i bitan parametar uvek da bismo znali na koji način da pristupimo lečenju, pošto negde alergija ima 6 klasa alergije, tako da mi negde prvu, drugu, treću klasu lečimo na jedan način, a negde od treće klase su preporuke i zaista, da kažem, ja se negde radujem što to nam postoji kao način lečenja, postoji imunoterapija i mi sada negde već sa sigurnošću od 4. godine deci lečimo
alergiju i na grinje, i na brezu, i na ambroziju, i na sve druge, da kažem, polene iz prirode. Osim imunoterapije, šta to još roditelji mogu da učine za svoju decu kako bi im olakšali život, jer ovo je zaista veliki, veliki problem i kao što ste i naveli, sada je početak marta, dakle tek će i biti, tek je i krenuo period alergena. Jeste, znači uvek se savjetuje da kada znamo da neko ima alergiju ili kada, da kažem, pretpostavljamo i vidimo da kreće, to uvek se savjetuje, znači i pre sezone početi sa antihistaminicima. To su lekovi koji nam pomažu da, znači, te neke simptome ublažimo. Znači, mi uvek kažemo, počnite, ako znate da imate alergiju na brezu, a breza kreće u martu, znači, negde desetak dana pre toga ili eventualno, znači, odmah u martu, početi sa uzimanjem antihistaminika da bismo, da kažem, te naše receptore smirili da bi oni manje reagovali na kontakt sa brezom. Ako nam antihistaminici nisu dovoljni, onda je potrebno davati, nekada zaista ne budu dovoljni, imaju problema, zapuši im se nos, otekne, ne mogu da dišu, teško spavaju, onda su nam potrebni nazalni kortikosteroidi. Oni, da kažem, negde smanjuju taj otok, naprave da nam nos bude prohodan i da kažem, negde lakše funkcionišemo. I to je neka terapija koju pacijenti koji imaju problema već, da kažem, i znaju i uzimaju. Kada im to nije dovoljno, oni se uvek moraju javiti na pregled. I naravno javljaju se lekaru na pregled i ono što je najvažnije da kažemo, odnosno dolazimo do pitanja lečenja. Vi ste pomenuli imunoterapije kao jedan veoma efikasan vid i prevencije, da tako kažemo. Kako se još leče alergije? Prvo, da kažem, neka tri stepenika su. Prvo pokušati da to izbegnemo, što je negde zaista teško. Znači, vi ne možete da dete ili i odrasla osoba ne može da ne izlazi napolje. Znači, negde treba izbegavati kada je visok stepen alergije napolju, kada vidimo da je ta koncentracija polenovih zrnaca visoka, izbegavati, ići napolje posle kiše, ići napolje kada duva vetar, nositi zaštitne naočare, skidati tu odeću kada ulazimo u kuću, umivati se. Znači, prosto taj fizički kontakt koliko je moguće. Naravno, nije moguće, mislim, ali eto, da kažem, ublažiti taj fizički kontakt koliko god je moguće. Za zatvorene prostorije se negde prečišćivači vazduha, kojih sad kod nas zaista ima, da kažem, kvalitetnih, preporučuju da ipak, da kažem, oni negde, jako veliki procenak tih alergena mogu, da kažem, da prečiste iz vazduha, tako da to je nešto što za kuću možemo preporučiti. To je, znači, ono, da kažemo, mehanički da to uklonimo. Sljedeći stepen jeste ova farmakoterapija koju smo malo pre spomenuli. Iako nam ona ne daje rezultate, onda je imunoterapija. E sad, mnoga deca, i to sve češće možemo da čujemo, da mališani pate od alergijskog bronhitisa i astme. Doktorka, kako oni nastaju i možemo li da kažemo, odnosno šta kaže nauka, postoji li mogućnost da se spreče? Pa da se spreče... Teško. Teško, teže. Ali negde ja isto dosta često roditeljima kažem da ne treba na prvi put kada dete dobije bronhiolitis, kada nam ono šišti, oni se naravno uplaše. Neka to zaista zna i da izgleda traumatično. Znači, ne na prvu bronhoobstrukciju nikada reagovati. Naravno, otići kod lekara, dobijete terapiju i to prođe. Ali, znači, druga, treća bronhoobstrukcija je vreme kada treba da se jave pulmologu. Onda pulmolog treba, da kažem, negde prvo da zaista bude siguran da je to dete imalo problem sa plućima. Dosta često im se sliva sekret i onda mi čujemo taj sekret, ali negde to pedijatri ne razaznaju i prosto, da kažem, ne budu sigurni. Znači, nije parametar da li je dete često inhalirano berodualom, nešto što treba da nam bude, da kažem, najvažnije. Nama je važno koliko to dete šišti, koliko to dete noću kašlje, koliko otežano diše. To je nama nešto što je najvažnije. I kada dobijemo podatak od roditelja, znači da je ono tri puta imalo bronhoobstrukciju, da je noću kašljalo, da je otežano disalo, da je teško izdisalo, onda je to nama, da kažem, signal da moramo da radimo alergološko testiranje, zato što zavisno od toga da li dete ima alergiju ili su te opstrukcije izazvane virusima, pošto je vreme naravno zaista bilo ovako pogodno za viruse, znači nama to zaista menja terapiju onako iz korena, znači da li kada utvrdimo da li dete ima alergiju ili nema, od toga zavisi koju ćemo terapiju ima prepisati.
E sada kada govorimo o alergijama, nekako moramo da obuhvatimo i imunitet, jer od imunološkog odgovora i mnogo toga zavisi. Šta vi kažete, doktorka, koja je vaša preporuka? Na tržištu ima toliko nekih preparata kojima roditelji, čini mi se, više ne znaju ni šta bi pre dali svoje deci. Jednostavno, neko preporuči ovo, neko ono, i šta je to najbolje? Ili ste vi možda za one neke prirodne, da kažemo, sirup ili metode kako da na što bolji način roditelji štite i svoje dete. Pa, da kažem, negde zaista posebno deca ova vrtićka, ovih, da kažem, malih godinica su zaista u problemu i negde roditelji, to im je zaista, da kažem, jedno od važnijih pitanja. Jer oni su na svake dve nedelje prehlađeni. Jeste, i zaista se to tako i dešava. Kažem, negde je bitno koliko možemo da oni imaju taj neki normalan način života. Znači, da ga izvodimo svaki dan da bude napolje. To je negde ono što se zaista po svim smernicama savjetuje. Da imaju 3 obroka i 2 užine, da uzimaju dovoljno tečnosti. Ako nam to nije, da kažem, dovoljno, a negde nije dovoljno, vazduh je prezagađen, zaista smo u zatvorenim prostorima, zagušljivim, naravno punim infekcije, punim virusa, postoje zaista dobri preparati koji imaju, da kažem, u sebi objedinjene, da kažem, neke i vitamine i minerale koji su potrebni. Znači, uvek je potrebno da imamo imunoglukane, potrebno je da imamo cink, da imamo selen, da imamo jod, znači da imamo D vitamin, C vitamin. To su, znači, neki, da kažem, suplementi i vitamini za koje roditelji negde znaju i zaista postoje sada vrhunski kod nas preparati koji sve to objedinjuju i koji se, ne znam, dovoljno je da se daju detetu jednom dnevno, da sad nije to na svakih, ne znam, 2-3 puta dnevno, to je već roditeljima malo i teže i komplikovanije. Tako da zaista postoje i ja negde uvek njima savjetujem da se jave pedijatru, pa da pedijatar ipak koji prati dete, koji zna kako to dete reaguje, da li će zaista od svakog virušića da se razboli, da im posavetuje. Preporuka za suplemente je negde od septembra, znači bukvalno kad se vrate u kolektive, do sad kraja marta, aprila. Znači bukvalno sad taj jesen, rano proleće, zima, kada je puno virusa, kada je puno infekcije, tada je preporuka da im to dajemo. Onda je, znači, negde to kasno proleće, leto, naravno, vreme kada se to prekida, kada im savjetujemo da budu na suncu, da budu na polju, da deca unose zaista puno, tad nam je dostupno i sveže voće i sve drugo. Tako da u zimski meseci da suplementi, a onda proleće, leto, ne. I evo za kraj našeg razgovora, koja bi bila vaša poruka svim roditeljima koji su zabrinuti, uprkos tome što daju sve što je u njihovoj moći, dakle od sebe, da očuvaju imuni odgovor svoje dece i možda im daju i upravo suplemente od septembra do proleća, ali oni su nekako ponovo često prehlađeni. Pa dobro, oni samo odrastaju. Oni samo odrastaju i negde, da kažem, ajde sad knjige kažu, ali zaista jeste tako, znači za decu tih malih 2-3 godine, do 10 banalnih virusnih infekcija godišnje je normalno, za predškolce do 6. Tako da, kad im tu rečenicu kažete, onda ih vi negde razuverite da je njihovo dete tu i da mi ne treba taj imunitet da ispitujemo, nego samo prosto da ih pustimo da žive, oni će kako budu stariji, toga će biti sve manje i manje, tako da se ne brinu. Hvala vam najlepše što ste ovoga jutra bili uz nas. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Mi se ponovo družimo uskoro, ostanite uz nas, vraćamo se u studio.